drop by Serbia, shall we? Dragana Košjerina, dobro večer. Dobro večer, Evropo. Guten Abend, Nederland. Good evening, Europe, and good morning, Australia. Let's go to Sweden. Let's go. Desperately wants to perform. Jovan. We love you too, Istanbul, all the way from Stockholm, Sweden. And we love this competition so much that it hurts. Hello, ladies. Dobro večer, Portugalio. Good evening, Europe, again. Good morning to Australia. Finally, 12 points to Serbia and Crna Gora. Good evening, Europe. Hello from Serbia. Thank you, Petra and Moz, for this wonderful night. Serbia-Montenegro. Serbia-Montenegro, 12 points. Merci, Suède. Domaćini pesme za Euroviziju 22, Dragana Kosjerina i Jovan Radomir. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli na pesmu za Euroviziju 22. Ovo veče su svečano otvorile naše devojke iz grupe Hurricane, prošlogodišnje predstavnice Srbije na pesmi Eurovizije koja je održana u Rotterdamu. A sa ove velike scene zajedno šaljemo veliki zagrljaj za sve vas, onaj poseban čuvam za tebe. Za mog kolegu koji je specijalno iz Švedske došao za ovu priliku, dame i gospodo, Jovan Radomir! Dame i gospodo, Dragana Kosjerina! Prošle godine korona nas je razdvojila, ali ove muzika je pobedila i opet nas povezala. I srećan sam što večeras opet delimo ovu scenu radio televizije Srbije. Normalno čast mi je da učestvujem u ovoj manifestaciji koja se zove Srbija Song Contest. Sve kao na svetskoj pozornici, zar ne? Ali ništa ne prija kao domovina, Jovane, ili tako? A domovina se brani lepotom. Pa vidi sad, brani se i čašću, i znanjem, i lepim vaspitanjem, a večeras se brani i dobrim zvukom. To je zvuk lepote, draga Dragana. Tako glasi slogan 66. Eurovizije koja će se održati ove godine u Torino. The Sound of Beauty. Da, The Sound of Beauty, ali kako se to kaže na švedskom? Ljudet av skönhet. Neću ni pokušati to da izvedem, meni tako bolje zvuči na srpskom jeziku. Upravo to mi ovde tražimo večeras. Zvuk lepote, odnosno lepotu zvuka ili ti najlepšu pesmu najboljeg predstavnika Srbije na pesmi Eurovizije koja se ove godine održava u Torinu po 66. put. Tako je, jer prošle godine je grupa Måneskin ubedljivo pobedila u Rotterdamu, to znači Torino. Dragana, da li si ti i mnogi drugi s tobom očekivali da će možda večni grad da organizuje? Pa mnogi su očekivali, istina, mnogi su očekivali, ali izgleda da ne vode baš svi putevi u Rim. Možda se i sećaš ili znaš, 64. godine kada je prvi put pobedila Italija, naredne godine je organizovano takmičenje u Napolju, potom kada je pobedio Toto Cotugno, inače druga pobeda Italije na Euroviziji, takmičenje je održano već u Rimu 91. godine. Sećam se te Eurovizije u Rimu, jer to je bilo posljednji put kada je Velika Jugoslavija učestvovala i je Baby Doll se takmičila za Jugoslaviju. Ali, ko će da dobije kartu za Torino? E pa vidjet ćemo ko će dobiti kartu za Torino. Selekciona komisija RTS-a koja je sačinjena od muzičkih urednika je odabrala 36 kompozicija koje će se predstaviti kroz dva polufinala. Jedno je već počelo večeras. Biramo po 9 najboljih koji će se predstaviti u velikom finalu koje je na programu 5. marta od 21 časa. Inače, pobednika biramo kao i do sada po evrovizijskom principu 50-50. To znači 50% glasova zavisi od stručnog žirija, a 50% od vas, od glasova publike. Tako je. Pratite nas sve tri večeri na prvom programu i na RTS planeti, jer mi u dijaspori volimo da gledamo RTS planetu. I da uzmem ovu priliku i da pozdravim sve dobre ljude u Švedskoj. God kväll, Sverige! God kväll i pozdrav za sve ljude širom sveta koji nas prate putem RTS planete. Ja ću iskoristiti priliku da kažem da nam je zdravlje takmičara naravno prioritet. Iz toga je ovaj događaj organizovan u skladu sa svim epidemijskim merama. Tačno. Tako je, Dragana, najvažnije je zdravlje, ali
nešto mi nedostaje. Šta ti nedostaje, Jovane? Da li smo mi rekli sve u početku? Jesmo rekli sve. Mislim da smo malo i odužili. Možda se ljudi sada već pitaju dok li će da govore ovi voditelji. Dajte da čujemo takmičare. Ali ova manifestacija ne može da počne i ne može da prođe bez naših kolega. I mislim da je u redu da ih sada prigodno i pozdravimo. Tako je, ajde da kažemo. Dobro veče! Dobro veče, kolege, u Green Room! Dobro veče, pozdrav! Pa kako bez nas da počne pesma za Euroviziju 22? Jovane, divno je videti te opet. Takođe. A moj kolega je neodoljivi, šarmantni, Australijanac, Englez, Srbin, Nišlija. Sve to. Stefan Popović! Sve to. Hvala, hvala. Dobro večer, Srbijo. Dobro jutro, Australijo. Čekali ste nas dve godine, ali vredelo je. Ovo večeras biće nezaboravna, zabavna avantura u backstage-u. Ali da bi bila avantura zabavna, nezaboravna, luda, mora da bude jedna žena pored mene. Ona je kraljica kviza, Queen of the Accents, moja Una Bellissi Madonna, koja trenutno nosi Una Bellissi Madonna. Sada stojim kao Will Smith na crvenom tepiku. Dame i gospodo, Kristina Radenković! Hvala, ministra. Dragi kolege, divno je videti vas opet i sa strpljenjem čekamo prve takmičare da nam se pridruže ovde u Green Roomu. Čekamo ih i zabava može da počne. Može Ćao, da počne. Amici. Ćao, amici. Ti vidjamo. Može zabava da počne sada kada ste vi tu i verujem da svi sa nestrpljenjem čekaju da čuju prve kompozicije, stoga odmah prelazimo na takmičarski deo programa. Večeras ovo prvo polufinalno veče otvara, led probija Sanja Bogosavljević sa pesmom Priđi mi. Inače, njoj je Eurovizijska scena vrlo dobro poznata, jer je 2007. godine sa Marijom Šerifović nastupala u njenoj pobedničkoj pesmi Molitva. Tako je. Dragana, večeras slušamo i ljubavne poruke, i to u modernom retro stilu. Vis, Limonada i njihova pesma Ljubavi. Ona je od malih nogu učestvovala na različitim takmičenjima, blizak joj etnozvuk, odlično svira violinu, a večeras nam se predstavlja u pesmi koja nosi ni manje ni više nego njeno ime, Zorija. Ona je profesorka muzike, kompozitor, tekstopisac i bavi se humanitarnim radom. Pod rednim brojem 4 nastupa Bojana Mašković sa pesmom Dama. Dakle, slušamo Bojanu Mašković, Zoriju, Vis Limonadu, a led nam probija Sanja Bogosavljević! Zdravo, Sanja, kako si? Zdravo, zdravo. Više puta si već nastupala na evrovizijskoj sceni. Da li ti je neki nastup bio posebno drag? Ima. Znam neke čarobne korake. Bila sam tamo, pa mogu da ti onako prenesem verodostojno. Isto trena vredim kao hiljadu žena. Svaki put kad lik tvoj misli moje pomera, ljulja me. Zašto mi šmat telom struje kada glas tu čujem, kada me pahom miluje? Priđi mi, bilo što ti i ostani, a prvo priđi mi, priđi mi. Priđi mi, osmih izmali mi, dušu golice mi, a prvo priđi mi, priđi mi. Svaki put kad lik tvoj misli moje pomeri.
smih izmani mi, dušu golici mi, a prvo priđi mi, priđi mi. Imala najlepši zvuk. Volare, cantare, nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù e con te.
Transformacije su sada jako popularne na društvenim mrežama. Ajde da probamo jednu transformaciju sa tobom. Nastupaš kao Hurricane. Kao Hurricane? Ok, onda idemo ovako. One, two, girls, come on! Sve, evo duša na tanjinu, meta na grudi, osmeh na lice, a strah je sve u zbiru. Ne brini mama, još danas i nema više bola, snagom svih rana stojim sad ponosna. Svijet u mojim rukama, da pevam na svim mukama, da čekam sutra, ne mogu jer danas je taj dan. Više nema okova, ova duša borbena, pesma slobodna, to sam ja. Sve je spremno. Spremamo se. U punom smo jeku. Uz pesmu kog našeg domaćeg predstavnika ne možeš da izdržiš, a da ne zaigraš? Pazi sad.
čekam tvoj znak, odvedi me da budem tvoja. Dama, pusti me da budem tvoja mala. Šta ću ako goriš, bit ću tvoja rana. Zato bih te plesom izazivala, izluđivala. Dala bih ti svoje ruke, svaku noć oda. Uvek kraj sebe, to želim ja. Pogled tvoj streli me obriva znoj, čeznem u svetlu za osmeh tvoj. Odvedi me da budem tvoja. Dama, pusti me da budem tvoja mala. Staću ako goriš, bit ću tvoja rana. Som izazivala, izluđivala. Dama, tvoja, tvoja mala. Staću ako goriš, bit ću tvoja rana. Zato bih te plesom izazivala, izluđivala. Poštovani gledaoci, gledate pesmu za Euroviziju 22 i upravo ste čuli prve četiri takmičarske pesme. Pamtite pod kojim rednim brojem nastupaju vaši favoriti jer ćete imati priliku da glasate za njih putem SMS-a, ali ćemo o propozicijama nešto kasnije. Jedva čekam te propozicije. Sigurna Ajde, idemo sam. Brzo u Green Room. Idemo u Green Room gde su nam Kristina i Stefan. Kristina, Stefane, a tu ste, tu ste. Devi cantare, oh. Perché ne sono fiero, sono un italiano vero. dobri ste, pun umetnički zamak. Da vidimo gde su vam takmičari. Udobno su se smestili, idemo odmah da porazgovaramo sa njima. Prvo... Sa Sanjom Bogosavljević. Dobroveče, Sanja. Samo može veselije, dobroveče. Ne može, ovde je jako veselo večeras. Aha. Probila si led, ti si prva nastupila večeras na pesmi za Euroviziju 22, ali to je zato što si ti iskusna, jer si četiri puta već bila na velikoj Euroviziji. Oni su sa Slovenije, to kažu, meni će to lako ići od ruke, ali evo ja sam, samo što je sam palo nesvest. I ako ne prođeš u finali, ako ne pobediš, verovatno ćeš ići za Torino. Pa samo ako su neki zaaktivni pratići vokali. Pa zato što si ti jedan od najboljih back vokala ovde kod nas u Srbiji. Hvala. Ova pesma malo podseća na Rudy od Baby Doll, ima malo orijentalnog. Da, to je taj opus tih 80-ih. A suprug se smeši, elektroinženjer, Ilija, on je... Software inženjer. Izvinjavam se, molim vas, izvinite, vi ste napravili ovu... Studente i kolege. Da, pričamo sad o vašoj pesmi. Da, pa to je sve isto, znači kreacija ide iz tog jednog jedinstvenog polja i radost i ljubav koju smo u nju prosto utkali, se vidi, ja mislim, dobro, ja vidim, i čuje na toj vidim, pjesmi. Vidimo, čujemo, vidimo da je počeo ovaj drugi bolji deo Sanjinog života, ali ovde je i Ana Milenković, velika podrška tvoja, vas dve ste zajedno odnela jednu pobedu, jel već? Mi smo Eurocrem team, samo što je ona sad više crna, plava nego što je crna, ali nema veze, i dalje smo krem i podržavamo se maksimalno u svemu što radi Sanju, svemu što radim ja, jedna drugu bodrimo. Znači, može biti da zajedno odete za Torino. Može biti, sve može da, biti. Evo, preporučujemo se, jel da? Pa, pošto slavimo večeras i ti si probila led, ajde, molim te da bude sve ovako lepo svečano. Znaš šta treba da radiš. Evo, ja kao na tri. Tri, dva, jedan, sad! Jaaa!
Stefane, preuzmi! Hvala, Kris. Slušaj, kada u green roomu gori, najbolje mogu da se raskladim sa limunadom. Vis limunadom! Dobrodošli. Ne dirajte televizije, niste pustili program Pesma za Euroviziju iz 1962. godine. Ovo jeste Pesma za Euroviziju za 2022. godine. Da li ste vi zaista dokaz da su dobri stari šlageri uvek u modi? Grazie Stefano, e buona sera. Mi smo ovaj vokalno-instrumentalni sastav Limunada, dokaz da muzika traje. Moram nešto da kažem. Vis Limunada, ja sam ubeđen da je Vis skraćenica za vrlo interesantan styling. Ko je zadužen za ovo, za ovu organizaciju? Za naš styling je zadužena Olja Marković, naša prijateljica i saradnica. Koja je inspiracija za pesmu? To što mi se mnogo sviđa, ima tu malo nešto Beatles, Bob Dylan, čak i ono, mislim, Madonna, nešto za DJ, ili tako? Tako je. To je jedan kalidoskop, kao što je naša muzika, generalno kalidoskop epoha i muzičkih stilova. Mi pokušavamo da to bude relevantno danas, tako i ova pesma u stvari dobar reprezent tog kulturnog muzičkog kalidoskopa. Sad, pitanje koje stižu sad putem društvenih mreža, ključno pitanje, prava kosa ili perike? Prava. Dobro, važi. Kris? Tu sam, evo me sa Zorijom sam, ali njen dever me nešto zamajava, hoće da se preporučuje ovim rediteljima i to. Zorija, čestitam, nastup je spektakularan. Pa ko je osmislio ovaj fantastični nas? Ovaj moj dever i ja. Evo, izvolite. Samo da kažem da je Zorija pokidala i hvala ti Zorija što si mi opravdala ovaj nastup i što je sve ispalo onako kako smo se dogovorili. Bravo i za devojke, fenomenalno ste. Bravo. Zaista je bilo predivno. Hvala ti, Milane. Zorija, zašto si nazvala pesmu po sebi? Ti si radila tekst i muziku, malo pomagao možda suprug? Pa zapravo on je više radio muziku, zajedno smo radili na svemu nekako. Pa pesma je dobila naziv po Zoriji, po mom umetničkom imenu, jer sam nekako kroz ceo svoj taj neki umetnički život stalno jurila tu Zoriju i konačno kada sam je dostigla, to je ovaj moment, evo ga, ostvarenje mojih snova, to je Zorija i da volim i ono što mi se ružno desilo, ono što mi se lepo desilo i da treba voliti sebe, da treba verovati u sebe, to je poruka i to je za mene Zorija, a za nekog drugog bi možda bilo nešto drugo, tako da nije neki narcisoidni potez, ništa slično. Dobro, najvažnije je i voleti sebe. Ti si uzor mnogim mladima i vlogerka. Hvala. Vlogerka, tamo ima divnih nekih komentara. Oni su te i ponukali, jel se prijaviš za naš festival? Tako je. To jeste od uvijek bila moja želja, ova scena i ove pesme Eurovizije, naravno i Eurovizije jednog dana, nadam se, ali svakako publika još od mog pojavljivanja u Zvezdama Granda stalno me pitala kad će se prijaviti i onda evo, ove godine. Måneskin je isto počeo da peva na ulici i ti si pevala na ulici. Da li je to možda neki znak, možda neki put za Torino? Pa ja se nadam da jeste. Nadam se iskreno da jeste. Svakog kada sam to videla... Jo! Ajde, dobro, imamo utehu. Malo smo istraživali, znamo da se najviše plašiš zmija, zato imamo nema žužu! Jo, hvala! Čekaj, slovo uzatili. Znam da si se mnogo umorila, dok sam nazvao malo da se okrepiš. Dobro, hvala. Izvoli, Stefane, samo nastavi. Ne brej, to se jede, to ne ujede. Ovo trebalo da bude zabavno. Jeste, Dever je kriv. Eto, mogu samo da vam kažem. Znači, imali smo konfeti, imali smo sad malo i straha, redimo im malo žive muzike. Može za početak sada. Bravo! Mnogo lep početak za Green Room večeras. Ova dama koja sedi pored mene. Prošlo dve godine. Da li možeš da veruješ, Bojana, pre dve godine skoro isto mesto sedli smo tu kad je bila Beovizija. Sada smo opet tu, ne brini, neću da te teram da pišeš levom rukom broj 4 ili tako nešto. Moram da te pitam. Znam da si ti sve lepše i lepše. Nadam se da sam se ja bar malo promenio i to... Ti si isto sve lepše i lepše. Hvala. Mi smo čak zajedno i trenirali. Jesmo. Pazi, trenirali, ali onda treba mi trening za pevanje, samo da znaš. Dobro, i to ćemo da sredimo. Kristina kaže da preteram sa treningom, tako da treba sad da se organizujem, da mogu da naučim da pevam. Reorganizuješ. Da. Sad pitanje, to što mi se mnogo sviđa gore, dama peva sama, ali dama ne pleše sama gore. A, jesi video, pogledaj ih, molim te.
Vidi moj tim. Mnogo su dobri. Stevan, Danijela, Sanja, Danilo, Dejan. A, lepo, lepo. Sad, jedno pitanje. Šta radi dama kada nije sama? Pa dama nikad nije sama. Opa. Ja sam ti to već rekla. A, vidiš, vrlo interesantno. Pored svega toga, ti se baviš humanitarnim radom. Ja sam imao tu privilegiju da budem deo spota za Dete od snova. I bio si fantastičan, moram da ti priznam. Ti se tako lepo snašao u spotu. Ba, s obzirom da opet ne znam da pevam sam. Osim što si i glumac i voditelj, nema veze, pa sve je to bilo na nivou. Samo ovako, ovo je bio ples, bukvalno ono, kad se nadao, samo ovo, ruke gore, ali je bilo dobro. Ali sam jako ponosna na projekat Dete od snova i na koncert ceo koji smo organizovali 20. februara u Kombank dvorani. Ovi ljudi koji su ovde su takođe pomogli i mnogi koji stoje tamo iza scene i ti takođe. Hvala, hvala. Čekaj me, Kristina, moram da kažem, ovo nije prvi krug u Monci, ali već prvi krug u Torino, iako je Lombardija i jedno i drugo. Dobro, ja se nadam da su naše drage kolege shvatile da Stefan gaji ozbiljne nade da će da se nađe u RTS-ovoj delegaciji za Torino. Što bi rekli klinci, loži se, ako još uvek tako kažu, jer smo mi sad već bumeri svi. Kaže se. Da, loži se. Primetili smo da se tu nešto dešava, ali hvala ti što se nam skrenula pažnju. Ja nisam u igri, pošto pripadam švedskoj televiziji, ali ja idem u Torino! Izvinite, ali ja sam razumeo da taj ko bolje nauči italijanski može da putuje u Torino. Toliko sam ja shvatio. Je li tako? In quel caso, Stefano, la vittoria sarà mia. Tu non hai nessuna possibilità. Capisco. Imam ovde Google Translate, izvini, ne mogu ovo. Tačno sam znao da će Dragana ovo da mi pomrsi konce. Ona ima i privatnog učitelja. Pa imaš ti učitelja? Imam. Nemam. Al se spremam! Da, shvatio sam ja tvoju repliku iz Montevideo. Ali sada je vreme za naše takmičare. Vreme je da predstavimo sledeće. Predstavit će nam se momak koji zaista voli veliku scenu. On je pobedio u show programu Ja mogu sve. A večeras nam Boris Subotić peva pesmu Vrati mi. Pod rednim brojem 6 nastupa Ivona sa pesmom Znam, a vi treba da znate da je sama napisala i tekst i muziku. Čućemo i pesmu Tu gde je ljubav, tu ne postoji mrak. Sasvim je jasno kakva je poruka ove pesme, ljubav je svetlost. Izvodi je Bane Lalić i MVP, a vidjet ćemo da li će biti MVP ovog takmičenja. Dakle, slušamo Baneta Lalića i MVP. Zatim Ivonu i Borisa Subotića! Borise, da li je sve spremno? Sve je spremno za večerašnji nastup. Koju evrovizijsku pesmu koristiš ti za raspevavanje? Tri sekunde tebe treba mi da vratim sebe sve što sam pustio. Još tri minuta bola fali mi da mane ti vratim, greh sam dopustio. Da mane ti vratim, greh sam dopustio. Bio sam onaj drugi, nekom sam sreću krao, a nisam znao, nisam znao. Na laži sve sam pao, da stanem nisam znao, sad sve je stalo, sve sam dao. Srce nije tvoje, pod svetlom vidim da je moje. Dugo si krala mom životu vremena,
sad vrati ga. Na laži sve sam pao, da stanem nisam znao, sad sve je stalo, sve sam dao, vrati mi, deo duše koji pali mi, sreću vrati mi, to puklo srce nije tvoje, pod svetlom vidim da je moje, dugo si krala mom životu vremena. Iz pepela kupim sve delove, da sastavim telo što hladno je, da krenem gdje stao sam, evo me. Se nije tvoje, pod svetlom vidim da je moje, dugo si krala mom životu vremena, sad vrati ga. Morala da izabereš jednu, koja bi to bila tvoja omiljena evrovizijska pesma? Ima ih dosta, ali recimo... Čija miris ranog proleća, jutra dima i pepela. U snovima te dozivam, kao vojsku pozivam na davno izgubljeni rat. Znam da me voliš i da ona ne zna to. Znam da te boli, tuga uvek nađe sto. Znam da me voliš, sreća znam da loše je to. Znam da me voliš, šta znaće i ona. Zato te boli, telo tesna koža. Znam da me voliš, znam da loše je to. Tu jutru, jesen je, al nisam tu. Dobro znaš, ni jednako ja. Nije bolje znala tvoje lice kada zora zove. Tell me you love me, baby, I just need a sign. Then tell me you need me, cause I know that you've been dying. Ja sam da loše je to.
Ćao, Vane, kako si, kako se osjećaš? Maso fino, uživamo i lagano para siempre. Da postoji neki evrovizijski vremeplov, pa da možeš da se vratiš i da uradiš jedan nastup na svoj način, koji bi nastup izabrao? Ja sam malo starije kova i prijeju mi, da kažem, te senzualnije pesme. Ali da ne pričam mnogo. Ja sam tvoju glav jorao sa nogama na zemlji. Fanatik u životu, fanatik i na sceni. Ti samo uživaj, ja otklonit ću strah. Tu gde je ljubav, tu ne postoji mrak. Idemo gore, idemo dole. Idemo noć, dan, sad. Sve što želiš, samo reci. Yeah, yeah. Ovdje večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Idemo levo, idemo desno, idemo noć, dan, sad. Sve što želiš, samo reci. Yeah, yeah, yeah. Ovdje večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Idemo dole, idemo noć, dan, sad. Sve što želiš, samo reci. Yeah, yeah, yeah. Ovdje večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Idemo levo, idemo desno. Idemo noć, dan, sad. Sve što želiš, samo reci. Yeah, yeah, yeah. Ovdje večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Orao sa nogama na zemlji. Fanatik u životu, fanatik i na sceni. Ti samo uživaj, ja otklonit ću strah. Tu gde je ljubav, tu ne postoji mrak. $499. Šta ima? I rad od kuće, i beg od posla. I ljubav, i moda. I važna otkrića, i draga bića. I od ptice mleko. Sve što ti treba, i malo preko. Ima neograničeni net za sve važne aplikacije i 15 giga uz Neo 15. I sve za $1499. I samo sada. A pečat? Ima. Nema šta nema. A1. Od tebe počinje. Ovaj svet se menja. Novi CD Bajage i instruktora. Greška. Ovaj svet se menja. Ovaj svet se menja. Ovo je mesto. Mira nebu. 14. studijski album sa 9 autorskih pesama i 9 hitova. Mesto. Mira nebu i na zemlji. U izdanju PGP RTS-a. Doživi ukuse sveta.
Ugosti Francusku u svom domu. Uživaj u najslađim zalogajima na najslađi način. Uz najslađe društvo. Kuglice od krompira 159,99. Kolačići sa maslacem 499,99. Sapuni iz Provanse 99,99. Doživi ukuse francuske nedelje. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Novo pakovanje nikad zgodnije. Lakše se sipa, još lakše popije. Sipaj, popuni, ispravni, dopuni. Pozitivom svaki dan ispuni. Sipaj, popuni. CD Vita u nikad zgodnijem pakovanju. Kažu da je izbalansiran život bolji. Balans između posla i kuće. Između vremena sa porodicom i vremena za sebe. Svaki sekund svakog dana moraš nešto da odlučuješ. NATO je to, jel da? E baš zato smo kreirali usluge i proizvode koji ti pomažu da pronađeš taj balans. I da ništa ne propustiš. Da radiš i da uživaš online i offline kad i kako ti želiš. Mi smo Jetel i verujemo da je život u balansu bolji. Ove nedelje u Disu. Pileće grudi, kilogram 359,99. Oslić, kilogram 359,99. Dis, kupit ćeš više svakog dana. Neo 15 za 1499 dinara. Gledate prvo polufinalno veče pesme za Euroviziju 22. Čuli smo prvih 7 pesama. I kako vam se dopadaju? Jeste zadovoljni? Odlični. Polako, polako. Nismo ni na pola puta. Jovana, meni je veoma zanimljivo što su neke evrovizijske pesme postale planetarni hitovi i uopšte nisu bile pobedničke pesme. I sigurna sam da se među 36 pesama koje ćemo predstaviti kroz naša dva polufinala krije mnogo hitova koje će obeležiti ovo proleće. Tako je, ali jedan može samo da bude pobednik. To je tačno. To je tačno. There can only be one. A dok ne saznamo ko ove godine predstavlja Srbiju, sledi nam dobra zabava. Čim izgovoriš dobra zabava, ja znam da je vreme za Green Room. Kristina, Stefane, gde ste? Volare! Možemo i mi! Dobro, skoro smo uboli. Bravo. Zvučite fantastično. Fantastično zvučite. Gde su vam takmičari, kakvi su im utisci, šta ste nam sada pripremili? Evo, sad ćemo odmah to da vam pokažemo. Ajde kod Borisa Subotića, brzo. Evo. Aha, bolje vas našao. Ja imam talenat, ja mogu sve. Ne, ovo nisu rečenice koje sam izgovorio ekipi iz RTS-a da bi me doveli iz Australije. Ovo su muzička takmičenja gde se pojavio Boris Subotić. Borise, dobrodošao. Bolje vas našao. Sad, moram da kažem isto, pored svega toga, dečija Eurovizija. Kako je to bilo iskustvo? Pa bio sam jako mali. Koliko se sjećam, bilo mi je ekstremno zabavno. Kada bih poredio, svakako ovo je ozbiljniji tempo, ozbiljnije su pripreme, ali svakako dobro sam se zabavljao. Imaš 21 godinu. Tako je. Pevaš od svoje 5. godine. Tako je. Znači ti u suštini pevaš više od 3/4 svog života. Da li mogu da te pitam ili da li možeš ti da se setiš koja je bila ta prva pesma koju si otpevao sa 5 godina? Pa ja verujem kao i svaki pevač, My Heart Will Go On na izmišljenom jeziku. My heart will, kao ono to li budi budađu. Da. Sad, ne, interesantan podatak, kako bi rekao kolega Aca Stojanović. Ovde ističem da si pobednik takmičenja Ja mogu sve. Tako to je vodila.
Dragana Kosjerina. Tako je. Dragana Kosjerina, jedna od voditelja ovog programa. Jeste. A, da li je to možda neki dobar znak? Pa ja se nadam da će mi doneti sreću kao i na tom takmičenju. Možda, možda, ali neko ko meni uvek donese sreću, to je Kristina Radenković. Kris! Tu sam, Stefana Ramacota. Ti odmah, čuvam ti leđa. Evo me kod Ivone. Ivona, teško nam je da, da shvatimo da se prezivaš Pantelić. Zato što izgledaš toliko egzotično. Mm. Diva nastup, sama pisala tekst, sama pisala muziku, bavila se glumom, radi kao radijski voditelj, završila ekonomiju. Pa ili ima nešto što Ivona možda ne zna? Pa umetničkim granama plivam sad, tu sam gde sam, vidjet ćemo van toga. Eto, mogu i sama sebi menadžer da budem. Pa mogla bi to, da završiš neku produkciju, neki menadžment. Ne, da ne, zašto da ne? Ili imaš neke uzore u muzici? Pa tokom odrastanja, ako baš gledamo ono od ranog detinjstva, to su uglavnom bile Beyoncé, Sade, Rihanna, u poslednjih dve godine to su Georgia Smith. Što se da primetiti. Kome si i posvetila nastup? Svom najboljem prijatelju koji je preminuo u decembru prošle godine i njegovoj porodici koja vas sad gleda i koja podržava. I koja je uz tebe. Da. I kada si ti otkrila da umeš da pevaš? E pa vrlo interesantno, baš 2007. godine, ja sam tada bila četvrti razred osnovne škole, Marija Šerifović je tad pobedila s molitvom. Do tad sam samo pisala poeziju. Možemo čujemo malo te molitve? Naravno, što da ne. Nije okrega. O, klomena! Natalije Beć, to savršeno! Ajde. To. Ali ćemo početka. Nio kada sklopim, postelja prazna, terasa, a život se topi. I nestaje brzo kod lanom u dlan, ko razum da gubim. Jer stvarno si ne primećujem, još uvek te ljubim. Još uvek ti slepo verujem, ko luda ne znam kuda. Ljubavi se noge bojim, a dane žive rane, da više ne brojim. Hvala, devojke, kao da smo bili na velikoj Euroviziji. Ja ću sada, imam mjesto ovde sada, kada smo tu kod Baneta Lalića. Čekaj, ja treba držim mikrofon ovako, tako se ti drži pa, dok si... Možemo i ja ću, mogu da ti preuzmem to. Ma bolje. Ja tebe da intervjušim. Ne, to ne ide, već ljudi dosta znaju o meni. Treba nešto da saznaju o tebi. Sada, to što je interesantno, kao za početak. Bane Lalić, MVP, aktualni MVP NBA je Nikola Jokić. Aktualni MVP Evrolige, Vasilije Micić. Ko će biti MVP... Sve naši ljudi. Tako, bravo, skromno, iskreno. Ovaj gen preovladava na celoj planeti i zemlji. I meni je drago da se to vidi u svim sferama, pogotovo u sportu. Znaš. Ali apsolutno ima i naučnika, genijalnih, pa evo i muzika ovde večeras propagiramo prave stvari, jer tako? Ljudi nas prate širom sveta, ne samo širom Srbije, već i u Australiji. Mi smo saznali da mi imamo zajedničke prijatelje tamo. A da li ti očekuješ da ako ideš u Torino da ćeš dobiti 12 poena od Australije zbog toga? Amico Cucre Developers. Da, nauči si. Znaš da sam ja to pevao Insieme sa Mladenom pre dve godine, ali mislim da... Jel ti dao neki savjet za ovu vinjetu kako si pevao? Pa ne, često mi daje savete, znaš. Ajde da probamo da vidimo koliko si zapamtio. Znači, jel znaš tekst? Amico che credevo perso. I onda... Ajde sad, insieme. Unite, unite, green room. Bravo! Bravo! Ajde. Kristina, Ana Okse, da se odjavim. E, moj Stefano Ramazzotti. Oh, ma bella. Onda smo mi Unite, Unite, Main Stage. Ako ste vi Unite, Unite, Green Room. Vi toliko pevate večeras i toliko dobro to radite da mislim treba da se prijavite na festival sledeće godine. Jeste saglasni? Pa saglasni smo, da. Ali ja imam neki osjećaj da nam nešto spreme, ali ne znam šta. Moguće. Jeste, spremam nešto. Jedno pitanje, Jovane, možeš da biraš, jer znamo sada da je Dragana Belucci. Pa ne znamo još, ali nema veze. Pa dobro, ajde, ja sam to htio. Mi smo pričali o tome ovde. On je požurio da mi da kompliment, Kristina, pusti ga. Pa jeste Belucci. Pa ili jesam? Pa dajde. Pa to je stvarno kompliment. Ja da kažem. Ajde, ti izabere ovde za Jovane. Šta može Jovane da bude? Šta može Jovane? Da li hoćeš da budeš... A sad si spremio za mene? Pa nema, ajde, reci. Ajde, Jovan, možeš da biraš. Jovan,
Toto Kutunjo ili Jovan Radomir Modunjo? E, Modunjo. Dominik Modunjo, on je osvojio treće mesto. Jeste. A Toto Kutunjo... Bolje ti je Kutunjo onda. To, Kutunjo, Toto je pobedio na Euroviziji. Ja ću da biram... Toto, ali važno je da si ti izabrao Erosa. A nije Erosa, on naravno izabrao Erosa, ja sam mu dala. A ti si mu dala, Kristina, bravo. Stefano, bravo. Eros, Ramazzotti. I kako je Dragana, tebe zovemo? Dragana, mila moja, ti možeš sad da izabereš da ćeš biti Belucci, Kosjerin ili Kosjerina Belucci. Možda najbolje Perdu. Sve jedno mi je, samo neka je tako. Hvala vama na komplimentu. Ti si Kristina... Oksa. Ana Oksa, da. Sve zajedno. Može. U svakom slučaju, hvala na tim divnim komplimentima. Grazie mille. Prego, mia bella, ciao, ciao. Signorina. I nećeš odustati od italijanskog. Ne. Neće, nema šanse. Vežba javno, pusti ga. Da, pusti. Inspirativna ta upornost, ali mislim da je sada dobar trenutak da se vratimo takmičarskom delu programa, može? Slažem se. Idemo odmah na numeru pod rednim brojem 8. Anđelina nam na scenu donosi japansku tehniku origami. O, odmah zatim u dobrom ritmu nastavlja Ana Stanić sa pesmom Ljubav bez dodira. Svi misle da su COVID i distanca bili inspiracija, ali nije. Zatim nam brzinom na scenu izlazi Julija, koja nam u jednoj nežnoj, opuštajućoj melodiji peva upravo o brzini. Tako je. On dobro zna šta je muzika i šta je pesma i šta je velika scena. Velika zvezda i dobro poznata ima naše muzičke scene, Aca Lukas. Večeras nam izvodi pesmu Oskar. Dakle, slušamo Aco Lukasa, Juliju, Anu Stanić i Anđelinu. Uz koju se ti evrovizijsku pesmu opuštaš pred nastup? Najbolje opusti, sad ću da te pustim i sad ćeš da je čuješ, a samo moram da malo obrišem kameru pre toga. Zataškano bit će otkriveno, postaće crveno, sipano će biti popijeno, rastavljeno, opet sastavljeno. Sekunde brojim, čekam poziv, parfem jak je ko eksploziv, jake doze sat i pozdi, a mi grozni glamurozni. Savi moje telo, savi to mi radi. Grozni glamurozni. To je ono htelo. Crno smo i belo. Ostada gdje sutra kad za nas. Savi moje telo, savi to mi radi. Savi moje telo, savi origami. Savi moje telo, savi to mi radi. Savi moje telo, savi to mi radi.
evrovizijska pesma koju kad čuješ ne možeš da odoliš, a da je ne zapevaš. Hmm, imam jednu ideju. Ček samo da ti pustim. Prate me, dugo već, al se sad predajem. I ne mislim šta dan donosi, puštam samo da se dogodi. Jer ne zna niko kao ti, da me ljubi očima. Da me voli, da voli, da voli me bez dodira. Ljubav bez dodira, moj zabranjeni ples, sve drugo nestaje. Za mene stvorena jedna i jedina. Čuješ, ne možeš da odoliš, da ne zaigraš i ne zapevaš. Kada je igranje i pevanje u pitanju, imam pravu numeru. A dok stojim pored tebe, tako sam sigurna u sebe. Drugi su nestali u dimu, probili bankinu, popili krivinu. A ti bi samo na brzinu, a ti bi samo na brzinu. A ti bi samo na brzinu, samo na brzinu, samo na brzinu. Pod mojim nogama za ceo svet se savija, dok čvrsto držiš me za ruku kao dobra pilula. Me radiš, a ja gorim kao vulkan, još se borim. Se borim pod mojim nogama, za ceo svet se savija, dok čvrsto držiš me za ruku kao dobra pilula. Me radiš, gorim kao vulkan, još se borim. Ko erupcija mi noćas dođe, nikad nemoj da me hladiš. Stojim pored tebe, tako sam sigurna u sebe. Drugi sve nastali u dimu, probili bankinu, popili krivinu. A dok stojim pored tebe, a
dok stojim pored tebe, drugi su nastali u dimu, probili bankinu, popili krivinu. Kako ste? Pa dobro smo. Ako misliš kako sam, onda sam dobro isto, a ako kako ste, onda smo dobro. Koju pesmu volite da pustite kada ste kod kuće? Pa naravno će to biti grčka pesma. Opa! Opa! Hey! San, da li je bio san, ili sam te noća stvarno video? Dar, ko sa neba dar, ili sam se Bogu nešto svideo? Još jednom pojavi se, da u život vratim se za Oskara. Sam glumio, da ne žalim, što sam te izgubio. Tražim te, još te dozivam, ja lepotom tvojom predoziram. Nešto mene u tebi ostalo. Sve, menjao sam sve, uličar i dripac, svetac postao. Još jednom pojavi se, da u život vratim se. Za Oskara sam glumio, da ne žalim, što sam te izgubio. Te doziva,
lepotom tvojom predožira. Za Oskara sam glumio da ne žalim što sam te izgubio. I mi smo dobili malo dima na našoj maloj bini ovde. Dragana, mislim da je došlo vreme da nam objasniš kako se to glasa. Ti to najbolje radiš. Moje čuvene propozicije. Da, ti toliko insistiraš na tim propozicijama da kada bude došlo vreme za njih, ja ću ti prepustiti. Jel može? No thanks. Nisi siguran. Može sada samo ukratko. Glasa se po evrovizijskom principu, dakle 50-50. 50% glasova zavisi od stručnog žirija, a 50% od vas, draga publiko. Ali ćemo kasnije o pravilima SMS glasanja. Sada odmah idemo do Green Rooma, može? Može, Dragana, može. I evo vidimo već se... Opa, to je ta reakcija koju smo čekali. Stefane, od 2015. godine Australija učestvuje na pesmi Eurovizije i sad ti nama reci, je li bilo zabavnije tamo ili ovde u Srbiji? Ma naravno, zato sam i došao ovde, ovde je uvek bolje. Australija je... Australija je drugi svet, nekad je samo bio drugi kontinent. Kontinent! Vidi, možeš da dođeš, stignem ako znaš, tamo pričamo. Ali u Slagalici ne bih došao, tamo su lektori vrlo rigorozni, mora sve po propisima. Ali, Stefano Ramazzotti, avante ai muzicisti, Angelina! Deću da se približim, hvala vam. Da li se otvorila lepeza večeras? Jeste, ali malo zapela za kosu, ali opet, ali stalno pravi nekih problema. Nema veze, to tako vratno mora. Gde su nam devojke, klonovi? Devojke, pa tu su sada moji saradnici. Zašto devojke nisu tu? Dobro, sad ti kažem kombava. Kombava. Dobroveče. Dobroveče. Na japanskom, valjda se tako kaže, mi koristimo samo Google Translate. Tu je i autor, jedan od autora. Pa da vidimo, možemo da vidimo te cipele, malo cipele. Cipela je tebe odvela na veliku Euroviziju. Kako da namestim sad, evo. Da, i ovako po ovoj cipeli se vidi kao i veliki uspeh. Koga bi ti stavila kao origami? Ja bih savila u vašu binu kao origami. Našu binu kao origami. Još jedno 100 puta jer je nenormalan osjećaj. Ja imam jedan predlog, vidi, donela sam ti ovde. Stefan mi je poslao ovo da mi pokaže svog psa. Vidiš? I sad smo mi odlučili da ti njega saviješ, ne psa, nego Stefana. Stefana, kao origami. Kao origami. Ja sam mislila da će tu biti i devojke, ali evo Marko, ako želi da savije Stefana kao origami, samo izvolite. Savio se Stepi, savio. Kao origami, Stefano, gde si? Jao, evo me, Kristina, hvala kako bi rekli Japanci. Arigato. Arigato, genki deska, Angelina, wakawaii desio, kaže da Angelina je vrlo slatka, kako ste? Ali sada pored mene, Ana Stanić, ti si, baviš muzikom već više od 2 decenije. Kako to uopšte moguće kad ti očigledno imaš 25 godina? Ne znam, to ću poslati objasnim u backstage-u kada budeš skinuo te pantalone. Opa, važi, ajde mi. Ovo već malo je rano za takve komentare. Ne, da me ne sadite, daj, čoveče. U direktnom prenosu da napravim ovakvu grešku. Ne, htjela sam samo da kažem da mi se jako sviđa kako si... Ovo ne može u montaži, ovo ide uživo. Ne, nisam se dobro izrazila. Znači, super izgledaš, samo te pantalone nekako izgleda kod imaš biciklističke sjajne. Kad si sad seo pored mene, znači zauzimaju ti totalno oblik rutina. Boga mi ti Anđelina savila ko origami, izvoli. Aj, origami, bravo, eto, super. Sve za dobar šou. Stefane, zbunjuješ žene, znači nemoj više, tako molim. Dobro, ajde, nešto ozbiljno. Ti si uradila tekst i muzičku kompoziciju za ovu pesmu. Kako izgleda taj proces? Da ne kažemo muziku.
Da, bako ovim... Taj proces izgleda ludo. Pa znaš kako, ja uvek, izvini na ovoj maramici, nego malo mi procurio nos. U svakom slučaju, jako lako komponujem, a dosta teže pravim tekstove. Tako da, naučila sam se sve ove godine i prosto, ali znaš, nekad je zadovoljstvo veće kada iznedrim iz sebe taj tekst i onda budem srećna, kao kada je u pitanju pesma Ljubav bez dodira, to jest taj tekst. Pričamo još o tome posle, ali moramo sad da prebacimo, ali znam da si iz Niša, rođena u Nišu, tako da moramo... Čekaj da prekrijemo ove pantalone, molim. Moramo sad da idemo da prebacimo Kristinu, ovako ćemo 1, 2, 3. Idemo, Kris! Možete odvojiti od Ane Stanić, jer sam ja kod Julije. Julija, gde je Romeo? Romeo? Koji Romeo? Pa neki Romeo, možda iz ove pesme. Nema Romeo, Romeo je odsutan. Telesno. Dobro, Julije, deo Julije, Julije, ali niste bila, bila od 2006. Šta se sve izdogađalo između? Mnogo toga, Fakultet političkih nauka, mnogo svirki sa mojim bendom i naravno nekoliko singlova koje sam izdala. Ja to, evo me ponovo, tu sam. Kad pevaš Brzina, možda si grad promašila, mislim ne idemo u Moncu, nego u Torino. Pa ti znaš odakle je najbrži auto, naš auto Fiat. Čekam da mi Julija kaže. Šta misliš, iz Torina? Bravo, bravo. Idemo brzo u Torino. I samo da kažemo da si ti potomak Marka Miljanova, je li tako? Da li si pročitala primjer je čojstva i junaštva. Naravno, a ovaj odrasla sam. Jel pročitao? A Bogu mi nije. Bogu mi nije, morat će mnogo. Ni čovjek, mnogo... ni junak. Stefano, Stefano, učini nešto. Ovde sa mnom, Kristina, Ana, Oksa, Aca, ne znam da li ste, da li da kažem da li ste, da persiram, no, znam da u vinjeti smo nešto, da li ste, da li si... Dogovorit ćemo se kako. Dobro. Ne znam da li si odglumio za Oscara, ali si otpevao za Grammy nagradu, svaka čast. Nekad si pevao Kuda idu ljudi kao ja. Da li je odgovor na to pitanje Torino? A umeđu vremenu su išli na mnoga mesta. A... I svašta je se događalo, da. Sad, da li bi klavir išao sa tobom? Pa naravno će... da vidimo tamo kako. Će ga valjda još lakše podići. Evo, interesantno, ima jedan deo, i ovo sam zapamtio, kaže, glumio sam za Oscara i predoziran sam tvojom lepotom. Da li si ikada predozirao nekoga s ljubavlju? Pa mene jesu, ali ja ne znam. Ne. Ne možeš mene pitati što. Važi, još jedno pitanje, omiljena pesma tu, Grčka, Opa. Da li ćeš otpevati nešto kasnije kada budemo tu pri kraju, nešto za Green Room, za našu dušu? Ako bude raspoložen. Ako bude raspoložen. Raspoložen. Važi toliko od nas za sada da vidim gde je Kristina, Ana, Oksada. Tu sam, Stefano. A, kiko, bella. Toliko od nas iz Green Rooma. Čekamo još, vidite koliko ima mesta, naše takmičare da se njima lepo porazgovaramo. Hvala, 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 drage kolege. Da čekamo da se vidimo ponovo. Mi sada nastavljamo dalje. Verujem da su takmičari nestrpljivi. Čuli smo 11 kompozicija i ostalo je još 7 u ovom prvom polufinalu. Idemo da vidimo kako izgledaju sledeća 3 naslova. Njen umetnički izraz je vrlo specifičan i peva nam o najaktuelnijoj temi današnjice, a to je zdravlje. I poruka koju želi da pošalje glasi: umetnica mora biti zdrava. Konstrakta sa numerom Incorpore Sano. Zatim nastupa nama već poznat učesnik domaćeg takmičenja, pesme Euroviziju. Igor Simić, numera pod rednim brojem 13. To nisam ja. I naredna učesnica želi da ponudi publici kvalitetan zvuk, svetski zvuk koji prati trendove. Ona nastupa pod rednim brojem 14. Mija sa pesmom Blanco. Nastupaju Mija, Igor Simić i Konstrakta. Konstrakta, koju ti to evrovizijsku pesmu biraš kad ideš na karaoke? Kad idem na karaoke, mora bude nešto dramatično. Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni kolotovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Fleke oko usana, možda uvećana slezina, uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa, a umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti, biti, biti
sreća što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkucaje srca, srce kuca, srce samo kuca. Letnjeg dana, jarke boje, suknje moje, na mom telu suknje moje. Pa si ja šetam na zloj, brojimo korak i suknja ide oko noge moje. Mi šetam i to je sve. I ne mora bolje, srce samo kuca, dajem poverenje, neka samo kuca, dajem poverenje, neka kuca, neka dišem. Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja. Nemam križicu. Pa kako to me prate? Zdravlja, da u meni primu. Zdravlja, utica je nevidljiva. Zdravlja, ne vidiš mi, to je magija. Zdravlja, umetnica može biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Može, može, može. Sano i korpore sano, korpus je sano. I šta ćemo sad? Mensi firma i korpore sano, animus tristis i korpore sano, mens desperata i korpore sano, mens kopterita i korpore sano. I šta ćemo sad? Ali ko je ta pesma sa Eurovizije koja te uvek tera da tuš pretvoriš u mikrofon? Imam jednu pesmu. Ne, nikad neću reći ne. Ako pitaš me, svet na dlanu da ti dam. Ne, ne moraš i molim te, ako nisam taj, samo jedan znak pogledom mi daj. Ti znaš da život bih ti dao, zašto drugi imate, to nisam ja, to nisam ja. Samo kad bi znao da ostalo je malo, ostalo u tebi malo ljubavi. Plen, osjećam se kao plen, ako potonem, niko ne mora da zna. Ne, ne moreš i molim te, ako nisam taj, samo jedan znak pogledom mi daj. Ti znaš da život bih ti dao, al neko drugi imate, to nisam ja, to nisam ja. U jedan pogled sve je stalo, tvoje oči kažu da to nisam ja. Da život bih ti dao, da ostalo je malo, ostalo u tebi malo ljubavi.
još malo ljubavi. Uskoro pevaš svoju pesmu pred publikom. A koju to evrovizijsku pesmu voliš da pevaš kad si sama kod kuće? Omiljena pesma... Da. Biti zdrava.
bit. Prvi put kad neko čuje tvoju pesmu, kaže, bože, šta je ovo? Onda posle 5 minuta kaže, pusti mi ponovo. Onda kaže, jao, daj mi da vidim liriks. Šta ono kaže? I tako mi je karma izgleda, tako meni i sa ostalim stvarima u životu. Jel da, ali vidiš koliko ima nas koji obožavamo tvoju pesmu. Svi smo je pevali, horski ovde u Green Roomu. Koja li je tajna zdrave kose? Meghan Markle. Zašto Meghan Markle, a ne Kate Middleton? Da čujemo. Ko? Kate? Kate Middleton. Ko je? Pa ne, piše u novinama da je Meghan. Da, i nje. Pa mi prosto je kosa lepša. Mislim da sad mi, se mislim da se kraljica slaže s tim. Ova ima lepe šešire i to, ova ima lepu kosu. Dobro, zdravlje je baš tema. I ona je prognana, mi podržavamo prognane. Da, uvek. Da li misliš da si pogodila temu, pošto se o njoj priča mnogo, kao o zdravlju? Pa izgleda da da. Jel slezina u redu? Slezina je jetra taman ostali, kako treba, kako stoji. Odličnih dimenzija, svi su dobri. Ima jedan odličan komentar, kaže... Ruke su mi suve, jedino suve namaza ću ti jednu sjajnu kremu posle za hidrataciju. Kaže, iritantna, ali Lady Gaga. Jel ti se dopada to? Pa kako mi se ne bi dopalo? I vidim ja tu karamfile neke, ali znaš šta kaže Pera Mitić za... Volim. Šta kažu devojke koje ne vole, kakve su? Kakve su devojke koje ne vole? Ne sviđam se. Ja volim. Fenomenalni ste bili, ali moram da prebacim kod Stefana Ramazzotti. Hvala Kris. Igor Sinić ovde sa mnom, ponovo. Ponovo su zajedno. Vidiš kakav aplauz dobio. Nema. Ponovo smo zajedno u Green Roomu, čini mi se ove godine imaš manje šminke. Zapravo imam više šminke. Prošli put sam imao puno UV boje na sebi. Nisam imao šminke uopšte. Opet tužna pesma, sada ova pesma je tužna, ali malo sporija. Ali sporija, jedna prava festivalska balada. Ja bih samo želeo da čuje moj Green Room team kako vrišti ovde sad. Bravo! Da čujemo! Opa! Pa kaže. Ne, nikad neću reći ne. Ako pitaš me, svet na dlanu da ti dam. Dosta! Vratim. Još jedno fana, dva smo našli. Kao stranci. Nikad nismo bili samo stranci. I prvi put smo znali da u stvari... Od uvek smo jedno drugo kralji. Kako radili smo pesmu, ali ne zećemo se reći. Dobro, hvala vam. Pukote, dobro. Bravo, super ste. Dobro, evo mene, idem kod Mije. Mije, Marko, molim vas. Hvala. Mije, novo ime na muzičkoj sceni. Dobroveče, Mije, sjajan nastup. Si zadovoljna, momci. Hvala. Vidim sad neka... O, tu je Aleksandra. Da li je Aleksandra recept za pobedu? Zašto mene pitaš da li sam ja recept za pobed? Pa namerno. Logično je da pitaš Miju nego mene. Pa sad sam te videla pa sam zaboravila sve. Pa ne znam, nisam do sad, za Srbiju nisam bila recept. Ali mogla bi biti, jel? Mogla bi, evo imamo sad finu mladu predstavnicu. Mija, koliko dugo ti pevaš? Pjevam zaista odavno, od kad znam za sebe, muzika je bila prisutna u mom životu, ali evo recimo od oktobra ove godine izašla moja prva pjesma i tu je moj neki zvanični početak. Je li to postao veliki radijski hit? Prva pjesma, jeste, jako smo zadovoljni kako je prošla. Radimo dalje na pjesmama i eto. Imaš li ti neke uzore? Imam zaista dosta uzora, ali evo od recimo nekih najvećih trenutno bi možda bila i Miley Cyrus. Ja ti želim da ti Aleksandar Milutinović bude recept za pobedu večeras i da prođeš u finale, da vidimo gde mi je Stefano Ramazzotti. Tu si, čekaš me. Evo ovde smo. Toliko za sada. Čekamo naša 4 poslednja takmičara i jedno čekamo ovde da ih malo ispitamo u Green Roomu. A pre svega toga, reklame. Neo 15 za 1499 dinara. U DM-u je svaki dan praznik. Za 8. mart najlepši pokloni. Uvek povoljno. Šta ima? I mozak on, i mozak off. I rave, i live, i njam, i gle, i od ptice mleko. Sve što ti treba i malo preko.
ima neograničeni net sa sve važne aplikacije i 15 giga uz Neo 15. I sve za 1499 dinara. I samo sada. A pečat? Ima. Nema šta nema. A1. Od tebe počinje. 5-2-7-3-5. Uz našu opremu zaljubit ćete se u vežbanje. Od četvrtka 3. marta. Donji deo trenerke 1299. Oprema za vežbanje 399.99. Podloga za fitness 899.99. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. Argete je bez konzervansa, veštačkih boja, veštačkih pojačivača arome i glutena. Argeta, dobra strana hleba, bez dodataka. Lako je organizovati dom. Kada je dom dobro organizovan. IKEA. Da li je ovo romantična večera koju ste planirali? Da li je ovo govor koji si spremala nedeljama? Ne dozvolite da vam nadutost pokvari trenutak. Budite spokojni i osjećajte se zdravo. Espumisan pomaže da se oslobodite nadutosti. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Ove nedelje u Disu. Dom Cafe Kafa 200 grama 259.99. Najlepše želje čokolada 250 grama 289.99. Dis. Kupit ćeš više svakog dana. Želiš nešto kremasto? Argeta, mesna pašteta broj 1 u Evropi. Meridian Casino, budućnost igre. Neo 15, za 1499 dinara. Pratite pesmu za Euroviziju 22, prvo polufinale i vreme je da vam predstavimo nove takmičare. Eurovizijsku scenu dobro poznaje na ovom festivalu kao prateći vokal. Nastupala je 3 puta pod rednim brojem 15 Jelena Pajić sa pesmom Pogledi. A njihova muzika je kombinacija više različitih pravaca. Ima tu ambijentalnog, elektronskog, ima i popa i da, malo etno zvuka, zapravo i više etno zvuka. To je grupa Biber sa pesmom 2 godine i 6 dana. Na velikoj sceni pesme za Euroviziju 22 večeras je mnogo emocija. A sada nam Marija Mikić izvodi baladu pod nazivom Ljubav me inspiriše. A njihova pesma nosi prigodnu poruku za kraj ovog prvog polufinala, to je Adrenalin je u krvi. Grupa Lift i Drama. Dakle, slušamo grupu Lift. Slušamo Mariju Mikić. Zatim Biber i Jelenu Pajić. Omiljena pesma našeg predstavnika na Euroviziji. Sad ću da vam pokažem, samo da se presvučem, odmah se vraćam. Ja u mome
vratite u prošlost i izvedete jednu evrovizijsku pesmu, koja bi to bila? Ima jedna stara dobra stvar. Otišao si, duša moja, pusta ostala. Otišao si, plakala sam, pa sam prestala. Dve godine i šest dana Fire Saga, lik iz publike uvek traži da čuje pesmu Ja, ja, ding dong. Koju bi pesmu želela ti da publika uvek traži da peva sa tobom? Mislim da je u svemu tome prvenstveno najbitnija dobra zabava, tako da čekaj sekund. Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, alulu, ein, zwei, drei, sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, alulu, nur ein, zwei, drei. Dalje vodi, ali ne zaboraviti. Ni
nisi moj, nemaš više ništa s tim. Gde ja idem svoje noći, gde provodim i sa kim? Pusti me, ja živim tek. Pusti me zauvek. Zašto sreća moja sada tebi smeta? Zašto sreća moja sad je tvoja šteta? Da je ljubav naša bila važna tebi, ostavio ti me ne bi. Zašto sreća moja sada tebi smeta? Zašto sreća moja sad je tvoja šteta? Da je ljubav naša bila važna tebi, ostavio ti me ne bi. Nerviraš me svaki dan, izluđuješ do bola svaki dan, jer ti si samo drama queen, ne znam kako da te umirim. Crne boje stikaš svaki dan, a ja u belom nisam normalan. Možda bolje je da ne gledam i ne čujem i ne pričam. Tamo gde ti crtaš granice, ja pišem nove stranice, samo želim ljubav da dam, da. Zapalimo brak, ovo je drama. Zato slušaj sad, znaj da nije vredan jedan sivi dan. Ovo je drama, gori ceo grad. Yeah! Adrenalin u krvi, ej, karadani su crni. Se borim i volim, ej, svaki dan, svaki dan. Delimo poglede dok vatrom nas odvode. Ti gledaš u promene i u nove pobede. Da izazi do tamnih odaja. Samo čuje se hajde sa nama, zapalimo mrak. Ovo je drama, zato slušaj sad, znaj da nije vredan jedan živi dan. Ovo je drama, gori ceo grad.
nama. Sve kompozicije prve polufinalne večeri i verujem, Jovane, da sada već polako gužva se pravi u green roomu. Gde su nam Kristina i Stefan? Da vidimo kakva je atmosfera sada. Ćao! Čuli i videli sve takmičare. Polako će stići kod vas. Ovde gori višak emocije, neizvesnosti i straha. Pomešane. U green roomu je drama i čeka se SMS glas. Strah zbog ovoga, zbog ovoga. Očekivano, očekivana reakcija. A možemo da čuvamo kakvi su utisci. Moram da nađem. Evo sad ću pričati. Izvinite, moram da pričam sa Jelenom Pajić. Sada, jedna žena koja je zapalila scenu sa fenomenalnom pesmom i jednom nogom. Jelena Pajić! Hvala! Znaš, kad sam gledao ovo kako duva ventilator, ja mislim da su babe širom Srbije rekli, ne, promaja! Vidi, moram da ti kažem da se Gagi iz Phoenix Pirotehnike dobro potrudio. Ti si nastupila na Eurovizijskoj sceni 3 puta kao pratići vokal, ali reci mi, interesantno, kako je došlo do toga da ti nastupaš ovako sada solo? Pa, moram ti priznati da je za to kriva moja ćerkica Ema, koja je pitala, jednom snimali smo baš ovde Ludu noć, i rekla je, mama, zašto stojiš pozadi, zašto ne stojiš ispred? I eto, tu se rodila ta želja da stojim ispred, ali ja sad moram da pozdravim i mog sina Davida, jer će on plakati sutra ako ne budem ovako maknula i rekla njemu čao. Znači, da li imaš neki omiljeni nastup sa Eurovizije? Misliš na kom sam bila? Da, jel smeš te? Pa, ne smijem da kažem, ovde mi je koleginica sa prvog nastupa. Aha, vidim kako te gleda, ovo se zove preteći vokal. Preteći vokal. Bolje da pređemo onda kod Kristine. Evo, ja sam ovde sa Raskom Aksentijevićem i grupom Biber. Prvo da vam se zahvalim, bili ste divni u našem novogodišnjem programu. E, hvala i vama, super ste nas tamo snimili sve. Jesmo? Jesmo. Pa nema na čemu, opet ćemo. Game of Thrones je bio fazon, pa to mi da. Da li je ovo bila neka proročka pesma, 2 godine i 6 dana, s obzirom na to da se za 3 dana, tačno puni... Tačno navršava 2 godine i 9 dana. Ne, ja bih... Ne, od početka pandemije, pa jeste to nešto prorekli slučajno ili jer je tad pesma nastala? Ne, ja bih se ipak na adresu tekstopisa, odnosno autora liriksa... Pa htela sam da kažem, muzika je zaista predivna, ali tekst, ko vam je napisao tekst? Pa jedan talentovan autor, otkrio sam ga, evo... Došao čovjek u studiju. Ajde i mi da ga otkrijemo. Došao u studiju i ja ga otkrijem. Evo, otkrićemo Bajagu. Bajaga, čast nam je da ste večeras ovde sa nama u Green Roomu i da vam kažemo da je tekst fantastičan. Pa, znaš kako, meni se stvarno dopao kako su oni izveli ovu pesmu i mislim, dopalo mi se kako je Rasko napravio stvar. Deluje mi kao jedna moderna, a tradicionalna srpska pesma sa starinskom muzikom, a savremenim ljubavnim tekstom, običnim. Je li ona njega Rasko dočekala na kraju? Vidjet ćemo. Još je neizvesno to do... Postoje 2-3 varijante kraja. Prošle godine je pobedila rock grupa, da li je sad možda red došao na etno? Kako da ne? Može Bajaga samo malo od tišine koji stih? Mrak se skupio u kap. Jo, hvala vam. Može i autogram, evo ovde, molim se. Dajte mi autograma. Stefano, ti dok ja uzimam autogram, možda preuzmeš. Kris, evo, čekaj, samo da se nađem ovde ispod venčanice, ovde ću, ovo venčanice, ne. Ovde sa mnom, Marija Mikić, Marija, ovo liči na venčanicu, ja ne znam da li smem, ali moram ovo. Marija Mikić. Ne znam. Ali vernik na aparatima, ne brinite mi. Najbolje iznenađenje večeras. Molim te, reci nam, je li ovo bilo planirano? Jer smo Kris i ja nešto spremali. Tebo mi se čestitamo, gledaj. Čestitamo. Gledaj ovo. Evo ovde, Bebovizija.
Marija, mi smo se upoznali, mi smo bili zajedno u emisiji Luda noć. Mislim da zbog tebe večeras ovo je zaista Luda noć. Da li je moglo bolje? Ja sam prezadovoljna i presrećna i toliko me sad emocija obuzelo. I, da, bla. Ali hvala vam na ovom divnom poklonu, neću nikad zaboraviti. Ako ideš sada u finale, onda ti moraš nešto... Šta možeš posle ovoga, šta može ovo nadmašiti kao iznenađenje? Pa meni ne treba više iznenađenja, iznenađenje može da bude, u stvari ne znam nikoliko iznenađenja da pobedimo. Tako da. Znači, bila si plava, sada si menjala boju kose. Šta će da uradiš ako budeš otišla u Torino? Ćeš ponovo da farbaš kosu? Pa mislim da se najbolje snalazim u nekoj prirodnoj varijanti kao sada, tako da ja to ne bi dirao. Ja. Mnogo ste slatki, želim vam puno sreće. Kristina čeka lift. Da, ja sam kod lifta. Čestitke na ovom nastupu. Moram da ti dodam to, nemam mesta gde da sednem. Divni ste mladići. Podsećate malo na grupu Måneskin, ti meni na Damjana Davida, je li ti to laska? Pa naravno, mislim, on je šmeker čovek, tako da laska mi svakako. I ko je ta devojka koja je napravila dramu? Pa zapravo muškarci su ti koji više prave dramu od žena, tako da nećemo da diskriminišemo žene, to nije bilo njima namenjeno. Dobro, a gde mi možemo još vas da slušamo, osim ovde kod nas na festivalu? Sigurna sam da sad ove devojke koje vole da ipak prave dramu, žele to da znaju. Možete nas čuti na svirkama, možete pogledati našu Instagram stranicu Lift Band. I tamo ćete vidjeti zakazane nove nastupe i festivale. Reci ti meni, Aleksa, šta vi radite na pauzama ovih proba? Čula sam sve. Ajde, reci javno. Pa da, mislim, ovde smo po ceo dan, svaki dan, tako da morali smo malo da ubijemo vreme sa nekom FIFA-om, PlayStation, hardcore gameri. Tako je. Ali sada, posle ovog festivala, malo obratite pažnju na devojke. Prošli put ste ušli u finale i želim vam sada da to ponovite. Želim vam mnogo sreće, da vidim gde mi je moj Stefano Ramazzotti. Evo, Kristina Noksa. Hoćemo da uzmemo. Uzbuđenje ovde raste i sada je sve u rukama publike i stručnog žirija. Sada mikrofon predajemo Dragani Belucci i Jovanu Kutunjo. I dalje insistirate na tome. Dobro je, može. Hvala vam na ovoj dobroj atmosferi i lepim vestima i mi se pridružujemo čestitkama. Sjajna bebovizija. Čuli smo takmičare prvog polufinala, sve takmičare. Iako u Torino ide samo jedan, slobodno možemo da kažem da su svi večeras bili sjajni. Jesu, zaista jesu. A sada, dragi moji gledalci i svi ovde u studiju, vreme je za propozicije Dragana. Jedva sam dočekao, ali sad je tu. Evo, dočekao si propozicije, pripremite papire i olovke. Dakle, podsjećamo da vreme za glasanje počinje uskoro. Traje 15 minuta, što ćete biti ispisano na vašim malim ekranima. Glasa se na sledeći način. Poruku sa rednim brojem pesme koju želite da podržite šaljete na 5556. Dakle, ako želite da podržite pesmu pod rednim brojem 1, šaljete 1 na 5556 ili 2 na 5556 i tako sve do 18, jer smo u ovom prvom polufinalu čuli i videli 18 kompozicija. Cena poruke je 36 dinara sa PDV-om i važi za sve mobilne mreže, a sa jednog telefona možete glasati najviše 20 puta, odnosno sa jednog broja. A sistem glasanja je kao na velikoj Euroviziji. Ističemo da će prihod ostvaren od SMS glasova sve tri večeri otići u humanitarne svrhe. Tako, Jovane, to je još jedan razlog da publika glasa i da podrži svoje favorite. Glasovi publike se sabiraju i predstavljaju poenima od 1 do 12, osim poena 9 i 11. Takođe, i glasovi petočlanog žirija se sabiraju i predstavljaju u poene od 1 do 12 u zavisnosti od broja glasova koja kompozicija dobije od svakog člana žirija. I pošto smo nekoliko puta ponovili da se glasa po evrovizijskom principu, dakle 50-50, logično je da kada se svi ti poeni zbroje, onda ćemo dobiti 9 finalista u ovom prvom polufinalu koji će se predstaviti u velikom finalu koji je na programu 5. marta. I uskoro ide prva rekapitulacija sa vašim favoritima i zato uzmite mobilne telefone u ruke. Jesmo li spremni? Jesmo, nego šta? Vreme za glasanje kreće sad! Oh,
dama izluđivala. Dama, s pepela kupim sve delove, da sastavim telo što hladno je, da krenem te stao sam, evo me. Idemo desno, idemo noć, dan, sad, sve što želiš samo reći. Yeah, yeah, yeah. Ovde večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Savi moje telo, savi to mi radi, savi moje telo, savi origami. Sam te izgubio, a tražim te, još te dozivam. Umetnica može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Za život bih ti dao, al neko drugi ima te, to nisam ja, to nisam ja. U jedan pogled sve je stalo, tvoje oči kažu da to nisam ja. Loše sam boljela, sve pre tebe razboljela, šta ko ču.
Videli smo prvu rekapitulaciju. Glasajte na 5556 jer prihod od SMS poruka i ove godine odlazi u humanitarne svrhe. Tako je, RTS će svoj deo prihoda od pristiglih SMS poruka tokom tri večeri festivala podeliti na dva ravnopravna dela i donirati udruženju Zvončica pri Institutu za majku i dete dr. Vukan Čupić, inače najstarijem udruženju roditelja dece obolelo od malignih i drugih bolesti, i fondaciji SOS Dečija sela Srbije koja brine o deci i mladima bez roditeljskog staranja. Mnogo je razloga da glasate i da podržite svoje favorite. Sada ćemo videti kako je u Green Roomu i da li se tamo glasa. Kristina, Stefane! Da, glasa se! Fantastično! Naravno da se glasa ovde u Green Roomu, jer imamo mnogo, kao što čujemo, razloga za to. I naravno da će svako od nas iskoristiti svoje demokratsko pravo da sa jednog telefona pošalje 20 poruka. Da vidimo za koga je Julija poslala poruke. Ja sam poslala za sve takmičare, pošto imamo 18 prava da pošlemo 18 poruka. A one dve? A ove dve sam poslala za Acu. Dobro, da čujemo Miju. Mija? Nisam ni za koga za sad glasala. Nisi ni za sebe. Nisam. Dobro, za Igor, ajde, evo pitam tebe. Ja sam glasao samo za sebe, jer ja volim samo sebe, tog jedinog sebe. Dobro, da vidimo gde nam je Stefan. Ja sam ovde sa Vislim u Nadam. Ili glasate? Glasamo. Glasamo, volimo glasanje, delimo brojeve i nama i drugima uživamo. Bravo, evo gledaj, a znam za koga vi glasate. Ma glasamo, bravo. Kako da ne. Ja glasam za Kristinu. Ne, šaljite naravno poruke, imate mnogo razloga za to, ali ukoliko ste zaboravili pod kojim rednim brojevima su nastupali naši takmičari, evo prilike da se podsjetite. Osmih izmani mi, dušu gulici mi, a prvo priđi mi, priđi mi. Desno, idemo noć, dan, sad, sve što želiš samo reci. Yeah, yeah, yeah. Ovde večeras pali deo krova, jer probili smo vrh. Savi moje telo, savi to mi radi, savi moje telo, savi origami. Savi moje telo, savi to mi radi, savi moje telo, savi origami. Savi moje telo, to mi radi. Moj zabranjeni svet, sve drugo nestaje. Ljubav bez dodira. A nek stojim pored tebe, tako sam sigurna u sebe. Drugi su nestali u dimu, probili bankinu kod
samo na brzinu, samo na brzinu. Za Oskara sam glumio da ne žalim što sam te izgubio. A tražim te, još te dozivam. Umetnica može biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Može. I za život bih ti dao, od neko drugi imate to. Još jednom smo se podsjetili rednih brojeva svih kompozicija koje ste videli u prvom polufinalu. Ostalo vam još vrlo malo vremena da glasate. Čini mi se negde oko minut, sada već i manje od minuta. Iskoristit ću tu priliku da te pitam, Jovane, da li ste vi u Švedskoj već odabrali vašeg predstavnika? Nismo još. Kad mi imamo naše finale u subotu, onda Šveđani imaju polufinale, tako da finale je sledeće subote i onda smo uradili negde šest takmičanja da dođemo do jedne pesme koja će da ide u Torino. Je li kod vas po evrovizijskom principu kao kod nas? Jeste. Dakle, imamo i međunarodni žiri, da. Kakvi su žanrovski kompozicije, da li su raznorodne kao kod nas na festivalu ove godine? Jesi. Uvek treba da bude jedan miks svega, nešto za svakog koji gleda takmičenje. Tako da je kao ovde, isto u Švedskoj. Šta li će nas iznenaditi ove godine na pesmi Eurovizije posle onog rock'n'rolla? Vidjet ćemo kakvi će biti trendovi. Ja sada moram da se približim i da počnem da odbrojavam, zato što je ostalo 10 sekundi, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo! Vreme za glasanje je upravo isteklo. Nadam se da ste glasali i podržali svoje favorite. I dok se prebrojavaju glasovi, mi ćemo se na sceni dobro zabaviti sa našim gostima. Sve u čuvenom evrovizijskom duhu i naravno da imamo specijalne gošće. Imamo specijalne gošće koje su tako spektakularne otvorile ovo prvo polufinale. To su naše devojke iz grupe Hurricane, prošlogodišnje predstavnice na izboru za pesmu Eurovizije. Tako je, u Švedskoj su ih jako pozitivno komentarisali po energiji, dobrom nastupu i plesu. Zaista su privukle pažnju ne samo na sceni, nego i iza scene. Dobro su se zabavljale. Bilo je tu i intervjua sa različitim izvođačima. Predlažem da sve to pogledamo. Super. Srbija. We are a real hurricane. Don't breathe. Hurricane! A hurricane is coming. One, two, girls, come on.
imaš osjećaj kao da je 10.000, a ne 3.5. Tako da su nas stvarno davali tu energiju i bilo nam je prelepo, nismo htjela da siđemo sa scene. Onako si pod pritiskom, ali pod dobrim pritiskom i terate onako da bude što bolji taj adrenalin i to falilo. Oh my, how did you like the rehearsal? Did you watch it? I saw a glimpse because I had to talk to the Moldovan. Okay, we're gonna remember that. It's Italy! And what a winner! After they have received their award. I would like to marry him. Serbia! Gospodo, pozdravimo Sanju Vučić, Kseniju Knežević i Ivanu Nikolić, naše devojke iz grupe Hurricane. Dobroveče! Koliko uspomena, baš smo nostalgične i baš ste nas sad podsjetili kako nam je bilo. Samo taj mikrofon lepo, okay, kao pravi muzičar izvođač da te čujemo. Htjela sam da se sve tri nekako obratimo. A to, uključili ste me u grupu, pa meni to odgovara. Evo ti sad mi stale u kadar. Dragana, falim nam još jedna crnka. Razmotrite me, molim vas. A baš nam je drago da vas vidimo. Sanja, moram da te pitam, mi smo se sreli u Štokolmu na Euroviziji. Da li si mogla na neki način da koristiš to iskustvo iz Štokolma u Rotterdamu zajedno sa devojkama? Kako ne, da, jako mi je značilo zapravo to iskustvo u Štokolmu. S jedne strane, možda je bilo olakšavajuća okolnost prošle godine iz razloga što zbog COVID-a, nažalost, nismo mogli da imamo toliko događaja, žurki, nekih tako manifestacija i generalno razgovora sa novinarima, pa je možda eto bilo u neku ruku lakše da se nosimo za tim generalno, ali svakako što se tiče same scene, kontakta sa osobljem koji su tehnička podrška, naravno tu sam mogla da budem i neko ko će da koordiniše među nama. Mentorka. Ksenija, da li ste vi taj plasman 15. mesto smatrale uspehom i tada i sada sa ove distance kada posmatrate svoje učešće? Pa normalno da smo smatrale uspehom samim tim što smo izabrane da predstavljamo našu zemlju. Meni je to nekako stvarno san od malena, pratim Euroviziju i eto, bilo nam je stvarno čast i privilegija. Nije nam bitan sad toliko plasma, naravno očekivali smo, mi smo zadovoljne, narod je zadovoljan, mi smo se super provele. I nama je bilo čuno srce dok smo vas gledali, zaista. Eto, pa ja znam, to nije najbitnije. I bili smo jako ponosni, moram isto da kažem. Ivana, moram da te pitam, sve što ste radili, nastup, sve što se dešavalo na YouTube, imalo je milionske preglede. Na koji način ste vi to iskoristili nakon Eurovizije? Pa Eurovizijsko takmičenje kao takvo jeste velika stvar i to svi znamo. Nama je stvarno donela puno toga, mi smo dosta toga prošli u Rotterdamu, stvarno sad imamo puno novih izvođača, poznanika s kojima možemo da radimo, tako da iskoristit ćemo to možda u budućnosti na najbolji mogući način. I svu sreću želimo svim takmičarima. Upravo sam to htela da vas pitam, znam da nas sada gledaju, slušaju u Green Roomu, bili ste u njihovim cipelama, što se kaže, molim vas evo od sve tri jedna poruka za sve naše takmičare za kraj našeg razgovora. Držite se. Zabavljajte se što više možete. Devojke, mi ćemo vam sada prepustiti stage, jer... Da, jer da gledamo neke hitove. Tri hita ste izabrali, je li tako? Iz Eurovizije, iz istorije Eurovizije, koji će da nastupate ovdje na sceni. Tako je, i neka show počne. Grupa Hurricane! Ivo! You should make it right.
Took a dive into my eyes. Yeah, the eyes of blindness. Feel the power they lie. A little look, a little touch. You know the power of silence. Yeah, keep it up, keep it up. I was looking for some high, high, highs, yeah. Till I got a dose of you. You got me belly gonna fly, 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 yeah. Taking me higher, higher. Desire ain't gonna leave no survivors. Would you fall for me now? Just like Cleopatra, the army of lovers. Start a fire. Cover. I am a dangerous lover, drinking my poisonous water. And you're under my spell, mesmerizing, moving my hips, you are trying. Can't you resist, try to fight it? Got a story to tell, just like Cleopatra, the army of lovers. Mama!
la Cleopatra. È stato fire. Let's go. Bravo za Hurricane, one stvarno mogu sve. Mogu sve, a njima je na pesmi Euroviziju Rotterdamu podršku dala Marija Šerifović, što je bila svojevrsna atrakcija, pa da pogledamo. Danas je 22. maj, spremamo se i lagano krećemo u dvoranu, gde Srbija ima prvu probu u 14.00, sada je 11.30, tako da šta da vam kažem, nadamo se svi da ćemo večeras da nešto slavimo. Sad šta? Sad, okej? Znači, nema potrebe da džipate, da ripate, da pevate. Stvarno nema potrebe. Sve što je bilo do vas, vi ste odradili. Ajmo, braću Srbi. Gde si, brate, Điki? Krstiće se i ko neće. Ušto je lepo ovaj bus, komforan. Ćao, ćao. Ćao, ćao, ćao. Kako ste, ste dobro? Ovo je takozvana viewing room. Devojke su otišle da pevaju za žiri. Ne vidite me, okej? Okay? Slatka sam i fina. A ti si sam, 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 mi je sam, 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 da bit će lom, lom, lom. Hajde, budi lako, lako. A ja slatka sam i fina. A ti si sam, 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 mi je sam, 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 da bit će lom, lom, lom. Hajde, budi lako, lako. Good evening. Good evening, sir. Thank you. Šta da radimo? Plasma nije kakav smo možda očekivali, svi želeli, ali ono što je sigurno je da su devojke zaista bile dobre. Idemo u hotel. Idemo u hotel da se spakujemo. Nisam spala ništa, spala sam možda jedno 40 minuta. Stižu i oni uskoro, ja idem pravo na gate da zadržavam situaciju. Ako ne da Bože nešto krene po zlu. Uglavnom, mrtvi smo umorni. I ove godine obeležavamo 15 godina od pobede Marije Šerifović u Helsinkiju 2007. godine. Svi se uvek sa posebnim emocijama sećamo pesme koje je Euroviziju dovela u Beograd. I večeras nam devojke iz grupe Hurricane pevaju molitvu. Sklopim postelja prazna terasa, a život se topi i nestaje brzo ko dlanom od... Neo 15 za 1499 dinara. Tvoja Lidl cena. Od četvrtka 3. marta u Lidlovoj ponudi. Sveže pile 1 kg 199,99. Sveži svinjski kare XXL 600 grama 299,99. Jagode pakovanje 250 grama 119,99. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Šta ima? I mozak on, i mozak off. I rave, i live, i njam, i gle, i od ptice mleko. Sve što ti treba, i malo preko.
ima neograničeni net sa sve važne aplikacije i 15 giga uz Neo 15. I sve za 1499 dinara. I samo sada. A pečat? Ima. Nema šta nema. A1. Od tebe počinje. Sniženje sledi. Maxi ti štedi od 3. do 9. marta. Podlovčinski suvi brat Martinović 100 grama, 139,90. Sir Gauda 100 grama, 89,90. Kafa Grand Gold 284. Tako dobro, tako Maxi. Sve moje jeseni. I druge pobedničke kompozicije Žarka Petrovića u izvođenju zvezda pop i jazz muzike. Sve moje jeseni su tuže, dani plačni su svi. PGP, RTS, u prodaji. Za super žene, super cene. 30% popusta na žensku i mušku kozmetiku i negu od subote 5. do utorka 8. marta u Univer Exportu. Jel, Prijo, ja moram do banke. Jel ti možeš njih da pričuvaš sama? Ma kakva banka sad, Prijo, zar ti ne radiš sve online? Prijo, online. Banka koju ne vidiš, a uvek je tu. Prokredit, tvoja online, ovaj online banka. Zoli. Plaćeno. Ove nedelje potražite na akciji. Čajna kobasica 100 grama, 99,99. Gouda sir 100 grama, 79,99. Sveže mleko 1,5 litar, 104,99. U ideji i rodi. Neo 15, za 1499 dinara. Pratite prvo polufinale pesme za Euroviziju, a uskoro ćemo saznati kojih 9 pesama ide direktno u finale. Ide u finale i verujem da uopšte nije lako takmičarima u Green Roomu. Kristina, Stefane, da vidimo šta se dešava sada kod vas. Da li sa nestrpljenjem iščekujete rezultate glasanja? Kako su nam takmičari? Pa, znaš šta, Dragana, znam da vi uvek očekujete da će ovde bude neka luda atmosfera, galama, muzika, ali trenutno vlada neka velika tišina i mir. Šalili smo se! Ivona, šta misliš, jel prolaziš u finale? Daće Bog. Daće Bog, znači Boga da pitamo, dobro. Ana, šta ti misliš, jel tenzično? O čemu? Da li ćeš proći u finalu? Pa ja se stvarno... Naravno, nada. Dobro, dobro, dobro. Igore, znam ko zna da li ide. Šta? Šalim se. Dalje ide, dalje ide. Dalje ide, dalje ide. Da li prolaziš? Ja prolazim. Lepa reč i gozdena vrata. Da vidim, da bi... Ja, pardon, Stefan. Va bene, va bene. Ovaj ne odustaje od italijanskog jezika kao i ja. Evo, vamo, Angelina. Italijano. Italijano. Jeste spremni? Glasate? Gde ste glasali? Ja sam zaboravila telefon bila, ali ima je Marko telefon. Dobro, dobro. Čekajmo sada da vidim gde ide Kristina. Ja ću da skočim ovde gore da vidim šta radi. Da vidimo šta kaže Jelena Pajić. Dobroveče. Dobroveče. Jesi glasala za sebe? Naravno. Šta misliš? Jel osjećaš tenziju? Od gladi. Od gladi. Evo još malo, samo izdrži još malo. Da vidimo šta nam kaže grupa Lift. Da li će da se ponovi uspeh kao 2020. godine? Ajde, može. Evo, Aleksa, on je frontman, može. Da. Da li će se ponovi uspeh? Da. Pa nadamo se, iskreno. Vežbali smo, trudili smo se, tako da vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Da vidimo šta kaže gospodin Sevdak Baby. Dobroveče i vama. Ej, drago nam da ste ovde kod nas u Green Roomu. Obožavamo vašu muziku. Hvala. Dobri su ovi momci. Ma da, da, da. Mislim, nikad ne bih u životu glasao za sebe, ali nisam mogao da ne glasam za Lift. Ja rekao za njih. Ja rekao nikad ne bih za njih glasao. Stefano! Da li te i dalje drži adrenalin? Drži adrenalin. Pogledaj kakvu ekipu imam. Osećate možda neki pritisak, tremu, iščekivanje? Čekam da vidim šta samo čekam. Bravo, Bajaga, to je pravi odgovor. Možda Rasko.
Nešto uzbudljivije. Sve je super, odlično, odlično je. Cela ova reprezentacija je... Sviđa vam se naš festival? Kako nam se zove festival? Festival se zove Festival lakih nota. Pesma za Euroviziju 22. Stefane, to bi bilo to. To bi bilo to. Mislim da svi navijaju za sebe i za sve. I da vidimo... Moramo da predamo reč našoj Dragani Belucci i našem Jovanu Totu. Predali ste reč, kako kaže Bajaga, samo čekamo. Verujem da svi samo čekaju da čuju, pa ćemo uskoro i da saopštimo rezultate. Da, da, i došao je taj trenutak koji su naši takmičari sanjali mesecima. Yes. O finalistima su odlučili stručni žiri i publika u odnosu od 50-50%. Kako je žiri glasao u polufinalima, saznaćete nakon finala, to ćemo objaviti tada na sajtu RTS-a, kako ne bi njihova odluka i glasanje uticalo na vas i na stručni žiri u finalu pre vremena. Znamo kako se sada takmičari osjećaju i zato ajmo odmah da vidimo ko su finalisti. Hoćemo, hoćemo, pusti da još malo odložim. Neka tenzija raste. Važi, važi, ja čekam. Imam potrebu da naglasim da redosled kojim ćemo objaviti ova imena ne odražava stvarni redosled osvojenih poena. Pa da počnemo. Prvi finalista... koji je izborio plasman u veliko finale, u ovom prvom polufinalu, je kompozicija koju smo čuli pod rednim brojem 16, Biber, 2 godine i 6 dana. Bravo, bravo, čestitamo. Usne tvoje lepše ne postoje. Bravo. Čestitamo, Biber! Kristina i Stefan će polako ispratiti naše prve finaliste, koji će nam se pridružiti na glavnom stejđu, a mi idemo dalje. Idemo dalje, Dragana. Drugi finalista ove večeri. Čekaj, mala pauza. Mala pauza. Mala pauza. Šta misliš, da li ih nerviramo kada pravimo malu pauzu? 100%. 100%. 100%. Daj da onda kažemo. Ajmo. Pod rednim brojem... 3! Zorija! Bravo! Čestitamo, Zorija! U finalu u subotu! Bravo za Zoriju i njenu pesmu koja nosi isto ime. Sačekat ćemo i Zoriju na glavnom stejđu. A do tada da čujemo koji se još polufinalista u ovom prvom polufinalu izborio za plasman u veliko finale. Imaće šansu da se bori, da bude predstavnik Srbije na izboru za pesmu Eurovizije. Ne mogu da se ljute dok mi traje rečenica. Ne, jel tako? Samo ti nastavi. Još uvek mi traje rečenica. Takmičar koji odlazi u veliko finale je večeras nastupio pod rednim brojem 18, Lifti Drama! Idemo dalje. Evo, pristižu na veliku scenu. Idemo dalje, pristižu, čestitamo, svaka čast. Dobro, fino. Uskoro ćemo porazgovarati sa vama. Veselje na velikoj sceni. Idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje. Četvrti finalista pod rednim brojem. 11! Aca Lukas i pesma Oskara! Čestitke! Čestitke za Acu Lukasa! Plasirao se u veliko finale koje je na programu 5. marta od 21 časa i možete ga pratiti i na RTS-u i na tvojoj omiljenoj RTS planeti. Možete da slušate komentar i na Radio Beogradu. Tačno. Idemo dalje. Slušajte sad. Ovo je peti takmičar koji je izborio plasman u finale. I večeras nam je taj takmičar, odnosno takmičarka, već sam ponešto rekla, kroz svoju pesmu poslala vrlo važnu poruku. A ta poruka glasi: umetnica mora biti zdrava. Incorpore sano i constracta. Bravo! Biti zdrava. Čestitamo! Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Moram, moram, moram.
Bravo za konstraktu. Idemo dalje, Jovane. Idemo dalje, Dragana. Ovo je napeto. I tebi, možeš misliti kako je njima. Da, volim ovo. Ja obožavam. Patnju. Patnju i odlaganje. Tačno, da čujemo, ko je sledeći finalista? Ajde da čujemo. Šesti finalista ove večeri je pod rednim brojem 6. 6. Ivona i pesma Znam. Bravo za Ivonu. Čestitamo Ivona. Dobro došla na veliku scenu. S nama ovde. Bravo za Ivonu. Znate šta ćemo još videti u finalu? Bravo za konstraktu, evo dočekuju je i ostali takmičari aplauzom. Lepo je što podržavate jedni druge. Pozdravimo i mi to. Bravo, bravo. Evo šta ćemo još videti u finalu, u velikom finalu, koje je na programu... U subotu. U subotu. U 21 čas. U 21 čas. Na prvom programu. Na prvom programu. I na RTS Planeti. Hoćemo li sada to da ponavljamo? Ajmo pesmu. Sve dok ne čujemo ko su sve finalisti u ovoj večeri. Znate šta ćemo videti? Vidjet ćemo japansku tehniku origami Angelina. Angelina origami. Bravo, bravo. I Angelina odlazi u veliko finale. I ona će imati šansu da se bori da bude predstavnik Srbije na 66. pesmi Evrovizije koja se ove godine održava u Torinu, u maju mesecu. Dragana, draga, Dragana. E sada stvarno postaje napeto. Još samo dva mesta. Dva mesta, dva mesta. Tako je. U subotu. I sve više takmičara sa nama na stage. Popunilo se, da. Popunilo, da, čujemo. Ajde, čujemo. Pod rednim brojem 17. Marija Mikić, ljubav me inspiriše! Bravo za Mariju! Znači, Bebo Vizija dolazi na veliku scenu. Bravo za Mariju, čestitamo. Čestitamo. Veliki uspeh u lepom trenutku. Bravo, Marija. Dakle, prosta je matematika i jasno vam je da je ostalo još samo jedno mesto u finalu. Ja mislim da svi takmičari u Green Roomu sada zaslužuju da čuju podršku. Ajmo, čujemo publiku! Zato što su ove večeri zaista svi bili fantastični. I svi su i zaslužili priliku da idu u veliko finale. I ja sam sigurna da će njihove pesme biti hitovi ovog proleća. I možda ne samo proleće, možda i nekoliko godina. Tačno, slažem se. Ali imamo još samo jedno mesto. I sigurno im sada nije lako. Vidimo im i lica. Poslednji takmičar koji se u ovom prvom polufinalu plasirao u veliko finale je takmičar. Odnosno, takmičarka koju smo čuli pod rednim brojem 9, Ana Stanić i ljubav me inspirira. Zadnji finalista. Bravo. Bravo, Ana. Sve drugo mesta je. Sada samo čekamo Anu Stanić i našeg dragog Stefana da nam se pridruže ovde na velikoj sceni. Tako je, čekamo ih na velikoj sceni. Još jedan pozdrav za sve naše finaliste dok čekamo Anu. Svaka čast. Bravo svima. Svaka čast. Mi smo još završili posao. Ostalo je da izvučemo i to pod kojim rednim brojem će nastupati naši takmičari u velikom finalu. A dok čekamo i da nam se pridruži poslednji takmičar, odnosno takmičar Ana Stanić, da još jednom pogledamo grafički prikaz. Ko su sve finalisti? Dakle, Ana Stanić, Ljubav bez dodira, kompozicija pod rednim brojem 9. Marija Mikić pod rednim brojem 17, Ljubav me inspiriše. Zatim kompozicija Origami pod rednim brojem 8, Angelina. Pod rednim brojem 6, Ivona i pesma Znam. Tako je, Konstrakta, Incorpore Sano, pod rednim brojem 12. I pod rednim brojem 11, Aca Lukas i Oskar. Lift, Drama, nastupili su večeras kao poslednji, pod rednim brojem 18. Pod rednim brojem 3, Zorija sa pesmom Zorija. I Biber, 2 godine i 6 dana.
pod rednim brojem 16. To su bili njihovi redni brojevi u prvom polufinalu, a vidjet ćemo koji će biti u velikom finalu. Do tad, dobrodošli, drage kolege. Dobrodošli, kako ste? Lepi, odlično, kao i vi. Jeste li vi spremni da prizovete takmičare Naravno. I da počnu da izvlače svoje redne brojeve? Recite ko želite. Zamolit ćemo da pristupi Biber. Može Biber prvo. Biber, ajde. Izvolite. Koji broj želite? Da vi preuzmete odgovornost, Stefani, Kristina. Ovo je kao svetsko prvenstvo u futbolu. Liči. Da vidimo. Biber je izvukao broj... 13. Biber, 2 godine i 6 dana, pod rednim brojem 13 nastupa u velikom finalu. Idemo dalje. Sad je to pitanje koje je srećan broj. Može biti. Idemo dalje. Zorija pristupi našoj elegantnoj čini sa kuglicama, pomisli želju. Znam da ovde treba pomoć. Evo. Zorija, da li postoji neki redni broj koji bi volela da imaš u finalu? 3. Nema. Ima. Tri. Nešto si mi bila tita. 8. Ako presećamo na pola, liči. Pod rednim brojem 8, Zorija u velikom finalu. Idemo dalje. Lift, drama. Lift! Da vidimo, grupa lift. Bravo! Front van. Izvolite. Neće doći cela ekipa, ajde. Neće, evo samo ja. Hoću broj 1, dobro je biti prvi i rešiti se treme na vreme. Prvi, tačno. Bravo, mudro. Bitno je želeti je sada, da li se želje ostvaruju? Ne, 6. 6. Grupa Lift nastupa pod rednim brojem 6. Idemo dalje. Aca Lukas, Oskar. Aca Lukas. Aca, izvolite, izvucite svoju kuglicu. Imate li vi želja? Pa ne, da ne bude baš prvi. Ne biste da budete prvi. Da otvorite finale. Da se želje. Ne, želje da bude prvi, ali prvi u finalu. Da vidimo. Broj... 9. Redni broj 9 za Acu Lukasa i Oskar. Konstrakta, umetnice. Da vidimo pod kojim rednim brojem će umetnica biti zdrava u velikom finalu. Evo. Sad ovako. Kakva podrška Konstrakta. Sjajno, treba promješati ove kuglice. Tako je, tačno. I ostati zdrav. I prepustiti se kuglicama. Evo, može stati ovde pored Kristine. Da vidimo. Ima nešto što bi želela možda? Pa prepuštam se kuglicama. 18, može. 18, zatvara finale. E, kako je zadovoljna? Ivona je prošla u finale sa pesmom Znam. Da vidimo pod kojim rednim brojem ćeš nastupati u velikom finalu. Da vidimo energetski. Da vidimo energetski. Da li me neka loptica privlači posebno? Neka želja. Evo ova, recimo. Daži, evo. Posle nam reci da li je bila u skladu sa tvojim željama i poslati mislima. Samo da nije prva. Sad će biti prva. Niko neće broj jedan, zašto? To je neobično. Broj... 16, eto, plus jedan. 16. Broj 16. Ivona i Znam. Redni broj 16 u velikom finalu. Idemo dalje. Anđelina. Izvoli, Anđelina. Evo. Izvolite. Evo da kažem ko prvo želje. Ovo je već Sabijeno. Nek bude neki najbolji za mene. Ajde, vidimo. 14! Anđelinu ćemo slušati i gledati u velikom finalu pod rednim brojem 14. Marija Mikić, Marija, izvoli. Pristupi, ponesi svoju haljinu sa sobom. Izvolite. Ponesi haljinu sa sobom i izvuci kuglicu. Pazi, Stefane, na haljinu. Pokušam. Ja. Oni se obratim pažnju. Da pomognem. Kako, gledaj kliku, da se udaljim. Da vidimo. Sad ćemo svi vidjeti, ne brinite, nego ovo baš nismo štedili. Kolege, ni se čuvate nokte. 17. Ne čuvam lijepa. Ja sam isti broj. Da vidite 17 u velikom finalu. Magija. I još da vidimo koja će nastupiti Ana Stanić. Ana, izvoli. Ana Stani. Izvoli da čujemo tvoje želje i da vidimo da li ćeš izvući kuglicu, odnosno broj u skladu sa svojim željama. Ko ti želje? Samo da ne budem prva. Niko neće da bude prva. Prvi, da otvara festival. To je najčešći odgovor ove večeri. Niko ne želi. Prvi posle odmara. Ti, Stefane, bolje beži od mene. Nikad. 12. Ana Stanić će nastupiti u velikom finalu pod rednim brojem 12.
Kompletirali smo listu nakon izvlačenja rednih brojeva svih naših finalista koji su se izborili za veliko finale. Evo još jednom da pogledamo. Dakle, na šestom mestu, odnosno pod rednim brojem šest, Lift i Drama, zatim... Na osmom poziciji Zorija sa pesmom Zorija. Vidjet ćemo da li će biti na osmoj poziciji, ali će biti redni broj osam. Zatim na, sa rednim brojem devet, Aca Lukas i Oskar. A broj 12 nastupa Ana Stanić, Ljubav bez dodira. 13 Biber, dve godine i šest dana. 14 Anđelina, Origami. 16 Ivona i kompozicija Znam. Ljubav me inspiriše. I finale će zatvoriti Konstrakta sa fantastičnom porukom. Verujem da smo... Zdrava. Verujem da smo uradili sav posao za večeras. Velike čestitke svim našim finalistima, ali isto tako velike čestitke i svim učesnicima. Šaljemo vam pozdrav i pozivamo vas da učestvujete i sledeće godine. Budite sa nama i sutra u 21 čas na RTS-u kada počinje drugo polufinalno veče sa novih 18 takmičarskih pesama. Naravno, u subotu 5. marta u 21 čas veliko finale pesme za Euroviziju 22. Laku noć! Vidimo se! Thank you.